dan, dobroveče najhrabrijim građankama i građanima Čačka, Lučana, Milanovca, Ivanjice, jer danas je zaista hrabrost biti uz Demokratsku stranku. Zato što ono se danas dešava u zemlji Srbiji, mi svi koji sedimo ili stojimo ovde znamo, i ja ne bih trošio ni vaše vreme da objašnjavam ono što svi znaju i što vidim. Prvi smo rekli u šta se ova zemlja pretvara. Prvi smo rekli šta će se desiti sa ekonomijom pre godinu nešto dana. Ovde smo pričali o jednom sastanku pre otprilike 5, 6, 7, 8 meseci i tad smo isto znali šta će se dešavati. Prvi smo poneli konsenzus i dogovor oko najvažnijih političkih pitanja pre godinu nešto dana. I dobili smo odgovor od onih koji su danas vlast, da mi mrzimo svoj narod, svoju državu, da smo lopovi, kriminalci. Istim onim rečnikom kao pre 20 i nešto godina, samo smo tad bili izdajnici i strani plaćenici, a sada smo lopovi i kriminalci. Pokušali smo da pomognemo, razgovarajući, ubeđujući, govoreći ka čemu ova zemlja klizi, da je to jedna diktatura, tiranija, samovolja, ekonomska propast. Danas, posle godinu i po dana, skoro dve godine, sve što smo rekli pokazalo se tačno. I mene to iskreno, verujte mi, jako žalosti. Zato što to znači da danas u Srbiji živimo mnogo gore nego pre dve godine. Više bih hvalio da mi nismo bili u pravu. Da je ono što su oni radili sve bilo dobro, i da danas narod u Srbiji živi bolje, a Demokratska stranka ima manju podršku zbog toga što nije bila u pravu, nego što se ovo desilo. Danas živimo u zemlji koja se zadužila za 5,5 milijardi evra. Samo za 45 dana ove godine, do 15. februara, 452 miliona evra novog zaduženja koje treba svi mi sutra da vratimo. Odakle, pitam ja vas. Ovo je zemlja koja je po kreditnom rejtingu došla na nivo Burkine Faso. Koliko njima hoće daju kredite investicije, toliko hoće nam. Ovo je zemlja koja dve godine živi i trpi lažno obećanje. O smanjenju cena struje, o investicijama, o kanalima, o preporodu, o hapšenju svih kriminalaca, tajkuna, svih onih koji su opljačkali ovu zemlju. I vidim da je sad popularno strašno malo, pa se neko prijavi za taj poligraf, da dokaže da govori istinu. Ja mislim da je bilo sjajno kad bi ljudi Srpske napredne stranke sve to što govore izašli na poligraf, pa saopštili građanima, verujte mi, taj poligraf to ne bi preživio. Nema nikakve šanse. Mislim da zaista ne treba trošimo vreme na njih, nego da kažemo građanima Srbije šta mi znamo i kako vidimo da sutra u ovoj zemlji žive bolje. Da je to osnova svega. Da je osnova svega kako da se ova zemlja pokrene. Kako ljudi da počnu da primaju plate. Plate koje su zaista onake kakve jedan čovek koji radi zavređuje. Kako da se zaposle. Kako da izađu iz straha. Ne samo straha šta će biti na ulici, nego i straha da li će sutra ošte primiti platu, da li će imati egzistenciju, šta ako se razbole. To je strah koji na svakom koraku u ovoj zemlji danas postoji. Znači, to je način kako da se nešto ovde promeni. Rekli smo vrlo precizno, uložimo u prehrambenu industriju i poljoprivredu, u energetiku, obrazovanje i IT sektor. Kad smo pričali o obrazovanju, ovde smo baš pričali. I rekli, mnogo je važno da deca mogu da uče, da ih stipendiramo do osnovne škole ako nemaju dovoljno para roditelji, a mnogi nemaju dovoljno, pa do srednje škole, pa na kraju do fakulteta. Rekao sam više puta, nije sramota nemati fakultetsku diplomu, ni moji roditelji je nemaju, meni su je omogućili. Sramota je kupiti diplomu. To je sramota danas u Srbiji. Jer kakvu poruku šaljete toj deci? Rekli smo, hajde da pokrenemo univerzitete u gradovima Srbije kao što je Čačak. I da kažemo da svaki
student koji dođe u Čačak da studira dobit će od države stipendiju od recimo 200 evra. Pa dobije malo od roditelja, pa vi dobijete 1000-2000 ljudi sutra u Čačku koji zarađuju 300 evra, troše u ovom gradu i mijenjaju sliku grada, jednu pozitivnu energiju koju mladost sa sobom nosi. Uradimo to u velikim gradovima po celoj Srbiji. Imaćemo mnogo više mladih ljudi koji će imati svoju budućnost. A onda im obezbedimo da sa tom diplomom mogu da se zaposle, a ne sa partijskom knjižicom Srpske napredne stranke. Pre, na badnji dan ove godine, na badnji dan je izašao Aleksandar Vučić i rekao slavodobitno, pala je stopa nezaposlenosti u Srbiji sa 25% na 20%. Bilo 4,5 minuta dnevno. Nama dali 15 sekundi da kažemo ljudi, to je 150.000 ljudi koji je navodno dobilo posao. Da li znate bilo koga u ove dve godine dobio posao, a da nije član Srpske napredne stranke? Jesu oni puno zaposlili, od 30, 40, 50.000, ali nisu baš 150. To nije tačno. Naravno, dobili smo odgovor, vi mrzite, vi ste lažovi. Pre 7 dana, Republički zavod za statistiku, državna institucija, kaže stopa nezaposlenosti u Srbiji 28,9%. Najveća u poslednjih 15 godina. Kako da pokrenemo Srbiju? Pa tako što treba da kažemo, mi možemo s ovim platama jako malo da kupimo. Samim tim se malo i proizvodi. Znači moramo da izvozimo. Gde ćemo da izvozimo? Osim u zemlje regiona, Evropa i Rusija. Šta je problem? Problem je što je skup transport, jer smo daleko, i što nemamo dovoljno proizvoda, jer teško mogu da se prodaju. Odlično. Onda država kaže subvencionisat ćemo transport, naša roba postane konkurentnija, više se kupuje, više se proizvodi. Onda kažemo najbolje ako može transport železnicom, pošto je već državno. Onda železnica počne bolje da radi. Onda 4 fabrike vagona koje danas stoje počinju da rade, su potrebni vagoni. Onda ljudi primaju plate. Onda s tim platama zajedno s ovim studentima iz Čačka odu u svoje prodavnice u Čačku. Pa počnu da troše te pare. Pa onda i prodavac i prodavači se dobijaju platu. Pa ovi što proizvodi imaju kome da prodaju i oni dobijaju platu. Odjedno napravite jednu zemlju koju ljudi rade i od svog rada mogu da žive. I to je ideja demokratske stranke. To je ideja demokratske stranke. Ideja demokratske stranke da svako ko u ovoj zemlji živi može da ode u dom zdravlja i da dobije osnovnu zdravstvenu zaštitu. Jer danas imate ljude koji rade i koji onda nemaju overenu knjižicu, ali nije poslodavac platio, oni moraju da mole za onaj pečat i ne mogu svoje dete da odvedu kod lekara. Jer to je zemlja u kojoj želite da živite. Ja sam siguran da nije. To ova država sve može da organizuje i da uradi, da omogući preduzetnicima da normalno rade. Jer 200.000 firmi danas u Srbiji radi. Ako svaka zaposli po jednog čoveka, to je 200.000 zaposlenih. To je više od bilo kakvih investicija koje mogu doći, čak i oni pravih, ne ovih, Beograd na vodi i slične besmislice. Šta će biti bolje u Čačku kad bi se taj genijalni projekat Beograd na vodi, koji se nikad neće napraviti, odmah da vam kažem, kad bi se napravio, kad bi došao taj neki šejk i dao 3 milijarde dolara pošto voli Aleksandra Vučića. Znači, da li bi se tu nešto desilo? Ne bi ništa. Da li bi bilo bolje u Čačku? Pa ne bi bilo bolje u Čačku. Ali ako ova država kaže, imamo 410.000 traktora, starijih od 10 godina, i ljudi bi hteli da kupe nove, nemaju para. Evo, jer srpska pamet, zajedno sa IMT-om, Rakovicom, jer može da napravi traktor jedan, da onda ga mi ovde u Srbiji kupuju, naši poljoprivrednici počinju da rade i počinju više da zarađuju. Evropska unija i daje novac za to, samo znate, daje subvencije te stvari. Samo spojimo, pravimo i oni počinju da rade. Pričao sam puno o poljoprivredi ovih dana. Iako sam gradsko dete, malo odrastao na selu kod babi i dede. Gde god dođem kod poljoprivrednika, oni mi kažu istu priču. Dođu ovi ljudi, ponude nam neku paru, mi ako nećemo da prodamo, nama sve propada, moramo da prodamo. Pa šta je toliki problem da napravimo sistem skladište hladnjača koje država da ona da tim ljudima, da oni s njima upravljaju i da donosi pare? Baš sam čitao ovde u vašem regionu da su ljudi u druži napravili sami hladnjač 1200 tona koje danas radi i mogu da sačekaju da prodaju svoje prodaje kad je najisplativije. Pa mora tu država da pomogne. Da će država da preuzme sve firme u Srbiji? Pa neće, naravno. Pa nije ovo Čavez ili nešto slično. Ali mora država da bude garant toga da čovek koji radi može da zaradi. Da li zaista verujete
da u Nemačkoj da je plata 2500 evra, svaki poslodavac presrećan daje 2500 evra. I da ne bi kad bi mogao spustio na 1000 evra, pa spustio bi sigurno, ali pravila, sindikati ne dozvoljavaju takve stvari. Ja danas čitam šta gospodin Kostić govori o meni, ne ovaj vaš, nego ovaj vojđanski. Zašto? Sam juče rekao da izvozi šećer u zemlje regiona po 46 dinara, a nama prodaje po 64. Pa to netačno? Je li tačno? Tačno. Pa onda ovaj što pravi čokoladu i pravi keks, kupio ga je po 64 dinara, pa je samim tim neisplativije da izvozi. A nama je sigurno isplativije da izvozimo čokoladu, da ide i mleko i šta se uđe u keks, brašno i ambalaža, nego šećer. Pa što se neko osjeća pogođen? Zašto se neko osjeća pogođen? Zašto u PKB-u prosječna plata 50.000 dinara u šećeranama koje je pola od toga? Ako nije tačno, kažite nije tačno. Ako nije tačno, da kad je grad Beograd, kad je grad Beograd preuzeo PKB šećernu repu, prodavali su gospodinu Kostiću za četvrtinu one, za četvrtinu manje nego što kad smo mi uzeli tu firmu. I nikad nije plaćao parama. Uvek je plaćao u nekim, ne znam, za setvu, za žetvu, vamo tamo, ali nikad u parama. I da li se volimo? Pa vjerojatno se ne volimo posle toga. Ali danas taj PKB, 2000 porodica, sa prosječnom platom 50.000 dinara. I ja kad odem među te ljude, oni meni kažu ovako, vi ste nama, misleći na sve nas koji se radili u gradu u Beogradu, vi ste nama dali ideju za život. Da mi idemo srećni na posao, jer radimo, prijemo platu i znamo da naše deca mogu tu se zaposliti. Napravit ćemo takav sistem u Srbiji. Nećemo rušiti privatni sektor, ali ćemo napraviti mehanizme kako ćemo neke sve dovoditi u red. Mnogi se zbog toga ljute na nas. Ali ovo što ja pričam i što mi pričamo, to je iskrena borba protiv onih koji su koristeći situaciju u ovoj zemlji 15 godina zaradili stotine miliona i milijarde. Ovo što gledate po novinama ili televizijama, to nije ta borba, tu borbe nema. To je politika i to je marketing. Ovo je ključna stvar. I nećemo od toga odustati. Zato bih ja od vas tražio jednu stvar danas ovdje. Pošto ste svojim pristupom pokazali hrabrost i želju da menjate u zemlju. Razgovarajući sa ljudima s kojima imate komunikaciju, pričajte što manje o Vučićima, Stefanovićima, ne mislim na Borka, nego na Nebojšu, naravno. O Borku slobodno pričajte. Što manje o njima. Pričajte što više ljudima kako ćemo stvari u ovoj zemlji popraviti i napraviti bolje. Pokažite im da mi zaista imamo ideju kako to može da se desi, kako to može da se uradi. Pokažite im i kažite, ovo su naši ljudi. Evo ja ću vas pitam ovde na jednom otvorenom skupu. Vojvodina dobija nagradu 12. marta od Financial Timesa za najbolju regiju u Evropi za strane investicije. Pa je li ima neko, znači, kvalitetniji za strane investicije u ovoj zemlji od Bojana Pajtića? Nema. On je naš čovjek koji sedi u toj vladi. Je li ima neko bolji za nauku od Miodraga Stojkovića, genetičara, koji se vratio sa karijerom, ne u Beograd, u Leskovac se vratio. U Leskovac se vratio. I napravio uz univerzitetski rad u Kragujevcu, napravio je kliniku za vantelesnu oplodnju, 600 života je stvoreno kod Miodraga Stojkovića, njegove supruge Nemice, u Leskovcu. Dušana Milisavljević je danas cela Srbija zna kao čovjeka koji se bori i za prava pacijenata, ali i prava lekara da mogu normalno da rade. To su ljudi o kojima mi danas govorimo. To su naši gradonačelnici Jovana Markovića. Šta je bilo Užice u te 4 godine, šta je danas u ovoj godini po dana? To su ljudi koje mi nudimo ovoj Srbiji sa realnim rezultatima. Kada pričamo o Beogradu, ne pričam ja da bi se mi hvalili, nego što ja zaista verujem da svako u Srbiji treba da ima one osnovne stvari koje imaju ljudi u Beogradu. Ako su džabi udžbenici samo u Beogradu, što samo u Beogradu? Što ne u celoj Srbiji? Ako je puna plata za trudnice, evo sad su oni to se smislili u vreme predizborne kampanje, naravno, onda celoj Srbiji. Ako penzioner prima 15.000 dinara, on ne može da živi ni u Beogradu ni u Srbiji. Pa znači da je naš model još jedne penzije godišnje, 5 godina isplaćujemo to. Ne obećavamo izborima,
5 godina isplaćujemo model za celu Srbiju. Da napravimo cele Srbije to što smo napravili u nekim delovima Srbije. To je naša ideja. Da li je odgovornost one naše vlade što te mere nije prihvatila? Jeste. Jeste. I zbog toga smo... I zbog toga smo izgubili te izbore. Ali to ste, poštovani građani, ocenili pre 2 godine. Sada na ovim izborima ocenjujete one koji su sada u vladi i to što mi nudimo. Neću sada da govorim da neki od onih koji su tada bili i deo vlasti i najviše funkcija više nisu demokratske stranke. Umesto toga, reći vam sledeće. Prvi put, posle mnogo godina, mi na izbore idemo sa imenom demokratske stranke. Prvi put. Zato, do sad je bilo malo da se sakrijemo, da se baš ne vidi. E, verujte mi, danas, posle 2 godine vlasti ovih, ne da nema potrebe da se krijemo. Treba da budemo ponosni što smo članovi demokratske stranke i što smo hrabri da to budemo. Ja sam ponosan što mi vi dali mogućnost da budem predsednik ovakve demokratske stranke. Srećan sam kad dođem u Čačak i upoznam Dragana prvi put pre nekoliko meseci. I kažem, vidim, ovde ima čovek koji ima kvalitet, pa upoznam neke njegove saradnike, pa vidim odbor, pa kažem, ljudi, ovde se stvari menjaju. Ovo nije kao pre 7-8 godina kad sam dolazio da se spremam za misli sa Veljom Ilićem, a naši se samo sastaju 15 km van Čačka u nekoj kafani, da na slučaju neko ne čuje da su bili sa Đilasom, sad će reći Velje. Vidim kvalitet ljudi, način kako razmišljaju. Ja sam siguran da takva demokratska stranka ima budućnost. Ne postoje nova demokratska stranka i stara demokratska stranka. Ne postoji zelena. Ne postoji zelena demokratska stranka. Postoji jedna jedina, ona je žuta. I predsednik vam je žut, sada vam radim. Tako ste vi izabrali. Danas u Srbiji postoji jedna jedina demokratska stranka koja nije sve što isto radi ona dobro, ali nema ni jedne dobre stvari koje se desila u Srbiji u ove 24 godine, a da za nju nije zaslužena demokratska stranka. Zato od vas očekujem da budete ponosni što ste deo ove porodice, da pokažete da verujete, da shvatite reči Zoran Đinđića iz ovog filma, koji kaže, deo opozicije se predao, a deo se dogovorio ili misli se dogovorio. Vrlo je slično bilo, znači, pre 15 godina kao i danas. Danas u zemlji Srbiji postoji samo jedna proevropska opozicijna stranka, to je demokratska stranka. Samo jedna stranka koja nije cilj da bude vlast u svaku cenu, nego da menja stvari na bolje. Zato vas molim, koliko možete, koliko imate energije, sledećih 20 dana, razgovarajte s ljudima, prenesite im naše ideje. Ovo malo po medijima što imamo, mi ćemo iskoristiti od prostora, ali neće toga biti mnogo. Ono što možemo da uradimo jeste da ljudima objašnjamo, da kažemo ko smo mi danas, da kažemo koje smo pouke izvukli, da kažemo ko danas nije sa nama, a ko jeste, šta je naša odgovornost, šta je nečija druga i da pokažemo naše ideje kako stvari mogu da se menju na bolje. Da pokažemo nadu, da budemo pozitivni, zatrpani ovim tabloidima, ovim ludilom crnih vesti koji svaki dan nas bombarduju. Da ljudi izađu iz straha. Zapamtite i kažite im. 16. marta, kad dođu na glasačko mesto, samo oni znaju kako su glasali. I ne treba se plaše. Neka slobodno kažu tada, zaokružujući nekoga na listiću, šta misle. A ja sam siguran će podrška građanima, demokratskoj stranci, ovoj ovakvoj politici koju nudimo, biti ogromna. Zato 16. marta za broj 8 sa verovanjem u to da možemo da menjamo Srbiju na bolje. Hvala vam puno.